Pred velikim brojem navijača košarkaški klub Vojvodina je na domaćem terenu pobedio Bosnu iz Sarajeva rezultatom 58-77. Sa 4 pobede Vojvodina je ušla u ABA 2 ligu. Postojala je mogućnost i za veću prednost, ali su priliku na terenu dobili i mlađi igrači. Rezultat po četvrtinama bio je 26-16, 20-13, 19-12 i 20-39. Uvek je izuzetno dobro kada dođe i rezultat odmah na startu, jer onda to sve nešto dobije neki smisao i da tu neku, da kažemo, neki finalni, taj neki izgled nas kako mi u suštini želimo da izgledamo na terenu. Mi imamo nekih 9-10 utakmica do kraja oktobra, tako da moramo da pazimo na potrošnju. Već i danas, posljednjih 6-7 minuta, smo malo zarotirali, promešali karte da bi imali svežinu protiv Vršca. Najefikasniji igrač u ekipi Vojvodine bili su Tomislav Ivošev i Vasilije Vučetić sa po 13 poena, Uroš Banjac ubacio je 11 poena, a Stefan Savić imao je 10 poena. U Bosni najbolje se pokazao Luka Jovanović sa 21 poenom. Prvo što bih rekao kao kapitan da sam jako ponosan na ovu ekipu, zato što od početka smo nekako verovali da možemo da napravimo neki uspeh, misleći naravno na ulazak u ABA 2 kroz kvalifikacije. Mislim da smo stvarno pokazali jednu lepu košarku u sva 4 meča. Nimalo nije bilo lako pobediti ekipu Bosne koja je sigurno projektovana da uđe u ABA 2 ligu. Mada na samom početku kvalifikacija Vojvodina nije bila favorit, na ubedljiv način se plasirala u ABA 2 ligu. Rukovodstvo kluba je u pripremnom periodu učinilo mnogo napora da timu stvori dobre uslove za rad. Ovo jeste jedna usputna stanica ka našem cilju, a to je ABA 1. To smo nedvosmisleno i rekli. Pravimo jedan kompetitivan tim, naravno pravimo i bazu mlađih selekcija i da stvarno da Vojvodinu vratimo na mesto gde zaslužuje da bude. Gledamo da se pojačamo još barem sa 2 igrača, radimo na tome, radit ćemo na tome, vidjet ćemo da to bude kvalitetno i da ti igrači koje uspemo da dovedemo da dodaju dodatnu vrednost ovom timu. U subotu se očekuje prvi nastup Vojvodine u Košarkaškoj ligi Srbije, gde će Novosađani igrati protiv Vršca.